Kao što vidite, radovi dobro napreduju, ja očekujem završetak radova u roku, dobit ćemo jedan kvalitetan objekat, 500 kvadrata je predviđeno za sportiste, imat ćemo naravno i sve prateće objekte namenjene publici, zamenit će se tlo, bit će najnoviji rekviziti, postavit ćemo sedišta na novim tribinama, dakle dobit ćemo objekat koji Pirot zaslužuje. Ne bih da puno pričam šta onlinski stadion znači, to svi Pirotčanci znaju šta on znači za Pirot, to je svojevremeno ili svojevrstan pirotski Wembley gde su se događale i mnogi značajne sportske manifestacije, kulturne manifestacije, koncerti i on će u novom ruhu biti predat ljudima na upotrebu za iste namene. Da podsjetim da je ovo, da su finansijeri, odnosno budžet je obezbeđen preko fondova prekogranične saradnje, negde 300.000 eura, a u proleće planiramo i spoljno uređenje objekta, znači prilaz ovom prostoru, ukloniće se privremeni objekti koji se sada ovde nalaze, ukloniće se ova ograda koja je iza nas, tako da će se dobiti jedan lep prostor koji će biti namenjen i javnom parkiranju, da ljudi ovde mogu komotno da dođu, da nemaju problema sa parkiranjem, a bit će tu i prostor za zelenilo. Ukloniće se i pumpa ovde mala u ulici, Dragoljuba Milenkovića, nije primjerena pumpa ovde da bude, i na uglu, za dva dana ćemo usvojiti plan detaljne regulacije, na uglu će se planirati jedna poslovna stambena zgrada i tako da će ovaj deo grada zaživjeti u punom sjaju, što se kaže. Dakle, nešto trenutno radimo, kao što vidite, nešto je u planu, ja se nadam da će se svi planovi realizovati vrlo brzo na tom periodu. Pa mi smo rešeni da svaki konkurs prekogranične saradnje maksimalno isplatimo i što je moguće više sredstva obezbedimo za naš grad. Nažalost, nemamo nekad pune partnere u klubu, punom smislu te reče na bugarskoj strani, to su pre svega neke opštine manjih kapaciteta, imaju svoje probleme. Sa druge strane, svi žele da i mi budemo partneri, pa nalazimo na problem određivanja koji su to prioritetni projekti gde ćemo mi biti vodeći partneri, gde ćemo biti podrška drugim opštinama, ali ja mislim da to ipak ide u dobrom pravcu. Očekujem dobre vesti u novom konkursu prekogranične saradnje, negde u septembru ili najkasnije u oktobru ćemo čuti prve vesti. Pripremamo se za novi poziv koji će biti u novembru ili decembru. Mislim da imamo ambiciozne projekte. Mogu da najavim da će, na primer, stadion gradski koji nije renoviran, ja mislim, preko 40 godina, biti predmet našeg interesovanja. Uradit ćemo kvalitetnu projektnu dokumentaciju i delovi iz tog projektne dokumentacije ćemo u naredna 3-4 javna poziva u prekograničnoj saradnji plasirati kao naša želja da se to dekonstruiše. Ono što nas od većih radova očekuje, gde ćemo takođe tražiti izvor finansiranja što u republičkim ministarstvima, što u fondovima prekogranične saradnje, jeste kompleks Skale i srednjovekovni gradić, tako da su to dve lokacije koje zaslužuju dosta pažnje, a pokušat ćemo da obezbedimo sredstva koja nisu iz našeg budžeta, jer su dosta kompleksne, negde po 3 miliona eura je otprilike potrebno i za jedno, i za drugi projekat, i želeli bi da izvori finansiranja budu van našeg budžeta.